servis za Švajcarce koji vode sa 13-6, as 14-6 i prilika da se odredi meč poen. Švajcarski dubl u prilici da se plasira u četvrtfinale. Međutim, napadaju Australijanci i out. Biće sada promena servisa. Prilika da Prosser i Zahner poprave utisak. Trenutno 14-6. Greška Švajcaraca 14-7. Dobar prijem sada. I šta je sad bilo? Da, dohvatuje mrežu Zahner, pa je prilika da Švajcarci serviraju za meč i to je njihova druga šansa da dođu do pobede, koje su znatno bliži. Servis greška, promena. Dobra lopta, nova promena, 14-7. Pol Lasiga. Je ovaj sa trakom, koji je poentirao, tačnije doneo promenu za švajcarski dubl. Zahner i sada uspešni Australijanci. Prosser ponovo diže domaće navijače na noge. Smanjuju lagano, 14-7. Žestok otpor Australijanaca koji su servirali. Pol Lasiga, uspešna odbrana. A još jednom i treći put će braća Lasiga imati priliku da se domognu četvrtfinala. Pol servira. Prima Zahner, Prosper Zahner i uspešni Australijanci. Nova promena, baš se ne daju domaćini. Da li će se dogoditi veliki preokret ili ne? Imam utisak da samo nerviraju Australijanci i Švajcarce, ali evo nove prilike i osmi poen. Krenulo je malo popularnim kengurima. Dobro skaču na mreži. Može li do devetog poena ne. Sada će ponovo švajcarski dvojac imati meč loptu. Svaki put kad su na servisu, to je i šansa za pobedu. Greška. Sačekat će još do trenutka kada će proslaviti ulazak među 16. Prosper vrlo dobar. Prosser, oprostite. I za malo ipak je to otišlo u aut. Nova meč lopta za Lasige. Opet Pol Lasiga servira. I as. As kojim su Švajcarci uspeli da pobede sa 15-8 i nađu se u četvrtfinalu, kao i Portugalci. Toliko što se tiče odbojke na pesku.
Idemo opet u vodu.